redakcije Voice Autonomije ovde rade slobodni novinari. Za kafu. Pozdrav. Da li znaš da od sada jednim klikom možeš da pomogneš moj rad? Na taj način ćeš obezbediti da se moje karikature i dalje objavljaju na portalu Autonomija Info. Ali ja nisam ovde sam. Ja sam novinarka Voice-a, bavim se temama koje se tiču poljoprivrede i privrede. Često moje priče dolaze iz malih sredina za koje nema puno prostora u velikim medijima. Írjunk, vagy olvassunk bár különböző nyelveken, céljaink közösek egy nyelven beszél. Otvorili smo sajt za donacije gde možete da podržite rad naših novinara i medija, Voice Autonomije i Autonomije na Mađarskom. U svakom momentu na našem sajtu, na brojčaniku, moći ćete da vidite koliko smo sredstava prikupili. Sad na posao. Svako bira prijatelja prema sebi.